obveštenje za javnost zajedno sa verenikom carem. O vezi Aleksandre, Nikolić i Filipa cara spekuliše se gotovo svakodnevno, a na navode da im ne cvetaju ruže, oni se ponekad oglase ponekom objavom na Instagramu, kojom ovakve priče demantuju. Filip je Aleksandru verio 2. juna u Zadruzi 6, a mnogi se pitaju zašto se još uvek nisu venčali. Verovatno da im se nigde ne žuri, te da uživaju u svom odnosu i u tome da neko vreme budu samo a pored ovog, jedan datum je poseban za njih. Aleks je objavila njihovu sliku i pored napisala 17. jun i dodala emotikon srca. Nije poznato šta proslavljaju, ali je njima očigledno baš taj datum bitan. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.